okupio je brojne posetioce, par hiljada ljudi, te veliki broj renomiranih muzičara. Iza nas je dobra svirka, atmosfera je odlična i selo Banatski Sokolac. Inače, 360 stanovnika postaje svetska metropola. Organizovati ove godine, mislim, premera su sve teža za organizaciju festivala. Dobro, za nas je uvek teško, ali u stvari nikada nije. Mi radimo onako od srca ovo, sa puno entuzijazma, tako da nemamo problema oko organizacije. Ono što imamo problema smeštaj za ljude, znači ljudi nemaju gde da, nemaju gde da spavaju, ovo selo ima jako malo selo, nema hotela, nema hostela, onda nešto organizujemo po kućama. Ova zamisao jedno selo kao rock selo. A ima mnogo simbolike u svemu. Ovde je spomenik Bob Marleyu jedini u Evropi. Znači, jako bitna tačka za reggae muziku pre svega, a uopšte za rock and roll, za sve. I ja sam svirao sa svojim grupama Iceburn, Del Arno Band, Sunshine, evo sad sa Remedijem, solo. Tako da ja sam imao 5-6 nastupa ovde na ovom festivalu, sigurno. Ti si stalni gost ovde. Pa da, možda neku tu i tamo godinu preskočim, ali uglavnom sam stalno tu, da. Svake godine ste ovde. Da li ste ove godine ovde u svojstvu muzičara ili samo kao bajke? Ove godine sam došao s obzirom da sam pratio vremensku prognozu i rekli su da će biti lep dan, pa sam sa kolegama, prijateljima iz kluba provozali se, došli motorima i sad eto uživam ovde. Posjećam se od pre par godina kada je U grupa učestvovala na ovoj istoj pozornici. Kako vam se dopada ovaj koncept u rock selo? Jedno malo mesto postaje skup svih renomiranih muzičara. Kad god sam imao prilike da pomenem ovu varijantu, Rock Village, Banatski Sokolac, neverovatno da mesto ima, koliko ja znam, oko 260. 300, jel? Eto, vi bolje znate, to je na tako mali broj stanovnika ima ovakva događanja koja traju jednom godišnje par dana i gde, ja ne znam da li uopšte postoji neka iole značajnija grupa, ne samo iz Srbije, nego iz okruženja, da nije ovde nastupala. Thank you.
postoji samo u Banatskom Sokolu.